Pošto se mi brinemo za vas i vaše zdravlje, mi smo za vas izmislili jedno pitanje. Šta mislite o preventivnom zaprašivanju komaraca zimi? Zimi treba zaprašivati. Pa nismo nešto razmišljali. Daš komarce, bre, kakvi komarci? I leti su nam dosadili, a kamo zimi? Zimi. Zimi da se komarci. Pa to je kasno već. Nema ih sada. Pa šta ja znam, uopšte ja ne... Ono smetaju komarci ovde na pijacu? Pa normalno kako ne smetaju, pa smetaju, kako da ne. Kako se branite vi ovako? Pa, sa sekirama se može. Sekirama, a? Da, kad stave komarac na glavu, ja... Da, sad donosite kačket, pošto tu ima ožiljaka, a? Dok je bila vrućinčina, trebalo je onda primeniti. Kad bi bilo, moglo bi da se... Avionom. Da se prska avionom. Pa ne znam. Ja sam ovdje nedelju dana. Nemam šta da ti kažem o tome. Verujte, nije samo toliko. Pa super ideja, bre. Super? Da. Da potamanimo ove egipatski komarci. Egipatski? Pa da. Ja rekao nešto drugo me pitaš, kakvi komarci?